Znači, ono što je tendencija, znači, apsolutno, znači, preko 50, 70, 80 sajtova uporedno radim analize, čak je to ti banditi iz Goldman Sachsa su, koji operišu na sve strane, su rekli neizdrživa politika, zlato mora da ode na 2500, a šta će se desiti ako se uvede kao u slučaju Rusije da je za 5000 rubalja vezano unca zlata i šta se desite onda ako u jednom trenutku Putin kaže pa dobro nećete više moći da plaćate, nećemo da uzimamo lažno štampani dolar i evro, sad ćemo da uzimamo zlato. Onda će da dođe do prave eksplozije. Dragi prijatelji, dobar dan. Moj vaš gost, Dragan Dejković. Dragane, dobrodošao. Dobar dan, Branko, bolje te našao. Dobar dan našim gledalcima, pratiocima. Bio si poslovno u Dubaju i kratko samo utisci, vruće. Pa vruće, jeste, malo nisam imao ni tu sreću sa klimom, bila neka peščana oluja, onda normalna vlažnost koja je bila povećana tih dana, pa mi kažu, pa gde sad da ideš to, što ne si pomerio nedelju dana, vi produžiš nedelju dana, ne ilazi da je bolji period, što se klime tiče. Pa dobro, spojio sam korisno sa i malo odmorom, jer ova ukrajinska kriza je uzrokovala da sam zaista enormno radio, bilo vlastne dinamike i ovo mi je prijelo. Prijelo mi je da ono, popodne, uveče, malo se zavalim tim stolicama, foteljama, na terasi, koliko god je toplo bilo, bilo prijatno i jedna meditacija koja me ovako okrepila. A reci mi, kako moguće u pesku sve to stvoriti? Jeste nafta u redu, ali mi imamo zemlju. Poljoprivrednu zemlju. Jeste. To je uvek pitanje. Njima Bog nije dao mnogo uslova sem te nafte, ali nije sve u novcu, Branko, i mi imamo novac. Znači, nije tu poenta, oni imaju para pa su napravili čudo od tog peska, baš tako da kažem. Neki kažu sintetički grad, mogu da kažu šta god žele, velike zgrade nisu, ali Dubaj funkcioniše. To tamo funkcioniše. Ti uđeš u taksi, on normalno uključi taksimetar, odvezete gde treba, ne praviti neke krive trase da ti naplati duplo, normalno naplati, još izađe i iznese stvari i tako. Znači, osjećaš se poštovanim, jeste da je sve u znaku turizma, posla, biznisa i tako dalje, ali imaš utisak da sve funkcioniš. Evo nešto što me iznenadilo, još da sam i avionom prilazio i sad normalno, uvijek je to interesantno gledati u dozgu grad kako to izgleda. I primećujem da sva ulična svetla rade, pa kaže majku mu kako je moguće. Ja nisam video, posebno što da li to fobija bila ili moja tehnička neka opterećenost, ja nisam video sijalično mesto da ne funkcioniše, da ne radi. Da ne pričamo svim tim efektima i tako dalje. Znači, njima Bog i nije mnogo dao, nije bio, da kažem, blagonaklon, pa su napravili čudo. Ono što me užasava, deprimira i revoltiran sam, imao sam i neku situaciju, neću sad o tome, na aerodromu, a boli me što u ovoj zemlji... Kod nas? Da. Boli me što u ovoj zemlji, što nam je Bog puno toga dao, i mi ne uradimo sa tim što nam je Bog dao. Da, da. Para ima. Izgleda da pameti nema. Ali ja mislim da i pameti ima, nego nešto drugo. Ovaj narod, ovaj moj narod, tvoj narod, ovaj srpski narod koči. Mi smo 200 godina pred nekom okupacijom ili čim više. Pa ni to nije opravdanje. Ni to nije opravdanje. Ona stara izreka, ne mogu da me plate malo koliko malo mogu da radim. Pa nije poenta u tome. Jeste, to mora sve da se sruši. Nije poenta. Nedavno sam čuo, sad više ne sećam se gde, kaže, ko radi od 9 do 5, ne može da očekuje više nego jedan minimalni život. E, ljudi nisu spremni da radi. Ni mladi, ni stari, sve svaka čast pojedincima. Nije mesto da sebe sad ubrajam u te koji su radili više u životu i tako dalje, ali sam radio sam ne 8 sati, radio sam 10, 12, 16 sati. Moj radni dan nije imao početak ni kraja, često i noću radio. Nije lako. Možda je to fanatizam, možda sam haker u poslu, možda sam radoholik, možda sam, mogu ljudi različito me i zovu, pogotovo u porodici, nekad mi je ne razumeju. Ali ne možeš da očekuješ mnogo ako daješ malo. Da. Znači, mora da se da puno i ovaj narod, ova zemlja mora definitivno da da više da bismo svi zajedno bolje živjeli.
ti si skroman, pa nisi htio da kažeš, znači, to su naši poslovni partneri, ti si bio na tom poslovnom sastanku oko ovog poslova što radimo i kakve su prognoze, pa da krenemo, znači, od nedelje iza nas za zlato, šta kažu, ipak su oni, Dubaji su velike rafinerije, u Carigradu rafinerija naših partnera, šta kažu tendencije i sve ovo što se dešava na tržištu? Prognoze nisu dobre. Znači, ova ukrajinska kriza nije, to već mi više puta pričamo i to je tako, nije rat između Rusije i Ukrajine, nego je malo ozbiljnije karaktera, znači globalni ili globalni. Ima mnogo konotacija koja je sve tu upletena, ali sad nije ni to tema naše priče, jer pričamo o zlatu. Znači, definitivno, zlato sada ima izuzetno povoljnu cenu, to je rezultat špekulacije, ali na kraju krajeva to nas ne interesuje, ne možemo da ulazimo u to. A šta nas interesuje? Pa evo sad kažem i našim slušalcima, gledalcima. Vrednosni papiri, roba bilo koje vrste, nekretnine, zemlja, bilo šta, pa i zlato, kupuje se kad je jeftino. Ljudi, zlato je sada jeftino. Kupite kad je jeftino. Poskupeće, onda će biti što nam se događa, ali još što nisam juče, što nisam prekjuče, što nisam prošle nedelje. Kad se promeni cena zlata, gotovo. Da, mi smo imali ovde veštačko špekulativno obaranje, koje nije usledilo, samo papiri su se, da objasnimo gledalcima. Zato treba biti strpljiv. To su samo papiri išli, a nisu išli, nije išlo fizičko zlato. Danas kad snimamo emisiju na 1168, nastavlja da se vraća i Goldman Sachs, gledao sam prognoze, znači oni smatraju da će zlato vrlo brzo doći na 2500. Zato što su centralne banke u ogromnim problemima. Između ovih desetak dana, kako se nismo videli, znači došlo do drastičnog pada akcija. Recimo, samo od početka godine američki građani su izgubili 20 milijardi, milijarderi su izgubili 800 milijardi. To što su milijarderi izgubili 800 milijardi, to nas baš briga. A to što su građani izgubili, to je samo dokaz koliko su berze naduvane i šta se sve tu dešava. Znači, taj sektor novih tehnologija, naročito pao, i centralne banke se nalaze u velikom problemu. Moraju da povećaju kamatne stope, rekli su da inflacija je nebitna, pa onda su rekli, dobro, mala je, a sad se otrgla kontroli. Znači, cene su podivljale, znači, u Kaliforniji je već benzin izašao na galon 6,98, 6,97, kažu do kraja godine bit će 10. Prema tome, dalje, ozbiljni ekonomski stručnjaci pričaju da jedina podloga koja može da sačuva je zlato. Trenutna cena je špekulativno oborena i to je prilika za one koji to... Upravo to. Sad, kako je oborena, ne možemo da utičemo na to, ali dajmo da iskoristimo situaciju koja je već oborena, koja je dobra cena, dajmo da kupimo zlato. Da. Ko može, kako hoće. Ja ne razumem ljude, Branko. Čuvaju svoj kapital u nekom papirnom novcu koji ima možda sudbinu, a vrlo verovatno ja sam ubeđen u to, sudbinu našeg dinara tamo 90. godine. Jeste. Ali jednostavno, ono, pri ušiju ne žele da čuju, pri očiju ne žele da vide šta se događa. Žive u nekim zabludama, kao, aha, to je sigurno, to su neki efekti tradicionalizma, navikli smo da držimo novac u devizom i sad ako je deviza, to je bezbedno. Pa nije više tako, nekad je bilo. Ne znači da je tako i ne znači da će biti. Ako vi toliko štampaju, mi imamo tu i sreću i nesreću. Znači, možemo da gledamo napolje šta se događa, kod nas malo ima taj zakasnel efekat. Znači, cene u evrima, recimo u Evropi, rastu. I tamo imamo inflaciju evrima. Kod nas imamo jednu zadršku, da li od 10-15 dana, mesec dana, i da naše cene rastu, pa da evro doživi neke takve efekte. Ljudi imaju taj neki prostor da pobegnu iz evra. Da uđu u neke druge valute ili kamo te lepe sreće i pameti da uđu u zlato. Ali to je lična odluka ljudi i često oni zbog obaveza prema poslu, porodičnim obavezama, svašta, normalno, živo čini neke svoje, neki segmenti života koji se opterećuju, preokupiraju i tako dalje, i ne stižu da misle o onome što imaju. Da. Pošto našu emisiju gledaju ljudi koji su u rasejanju, evo za vas koji ste u Americi, ja sam to stavio na Facebooku, znači da je procena stručnjaka da je cena nekretnina u piku, na najvišoj zoni i mislim da vi koji bi
ili planirate ili hoćete da prodate nekretninu, da je sad pravi trenutak, doći će do sloma nekretnina. Zašto? Zato što je cene nekretnina su porasle, a sa druge strane rastu kamate. Znači, očajnička politika centralnih banaka. Daću vam primjer, znači, prosek, ovo je, znači, po američkom jednom institutu za statistiku za nekretnine. Znači, prosečno, recimo, nekretnina u Americi je otišla sa 301.000 dolara na 357.000 dolara. Prosečno je skočila. Rata je otišla sa 1150 dolara na 1587 dolara. To je već ozbiljna rast koji je ne izdrži. Znači, već se žale u protekloj nedelji da nema kupaca za nekretnine, da ne mogu više da po tim cenama. I bit će ugrožena likvidnost, jer centralne banke su smanjile ubacivanje drogiranog novca u sistem. To će dovesti do toga, isto se to desilo 2007. godine, i onda je došlo do 2008. pa 2019. kada je septembar, avgust, došlo do pucanja sistema i onda je ubačena pandemija. Tako da, ko prati naše emisije, evo mogućnosti da izađete iz nekretnina u Americi i da uđete u zlato. Može isto preko nas. Može. Mi imamo isto klijente iz Amerike, potpuno razrađen je sistem, tako da nije sporno. Da, funkcionišemo tako da to nije sporno, nije ni problem. Opet kod nekretnina, evo recimo slučaj kad kaže, pa šta neću za zlato, kako ću za zlato, neću da jedem zlato. Pa ne jedeš ni stan kad imaš. Ne jede ni onaj papirni novac. I papirni novac. To je samo sredstvo čime... Znači, mi vas obrazujemo, ko hoće da čuje. Ko neće, isključi kanal, ide dalje, radi po svom. Znači, ono što je važno, recimo, šta znači sada, ne znam, u Mariupolju nekretnina? Ili u Kijevu, ili tako dalje. Znači, treba taj portfolio, znači, da se ne stavljaju sva jaja u jednu korpu, nego jedna od tih korpica treba da bude zlato. Tako, to uporno govori, znači ne sve... To mora se stalno ponavljati, da zlato, znači, čuva život i čuva vrednost. Tako. To je poenta njegova, a ne špekulacija i zarada. Ne sva jaja u istu korpu, znači moraju ljudi da reše i nekretnine i neke statusne životne obaveze, ali naravno jedan deo je, znači, u zlatu, i tu se formiraju dva fonda, ponovit ću se na kratko, ranije sam više puta pričao, znači jedan fond je za zaštitu porodice, znači ako dođe, a sad više nema toga, ako gotovo je izvesno, da će doći teško vreme, svi to govore. Znači treba imati 100 do 150 grama, to je 2 do 3 godine zaštita porodice, odnosno obezbeđenje egzistencije. To je u sitnim apoenima i to se kupi, stavi sa strane i zaboravlja se. To se troši kad bude prazan frižider, kad nema prihoda i kad se pitamo šta ćemo sutra da jedemo. Zato su sitnije poeni. Postoje ljudi koji imaju više, onda mogu da kupe od tih 150 grama više i onda je to fond, formiranje drugog fonda, fonda za zaštitu kapitala, ali ta dva fonda ne treba mešati. Da. Znači, ovo je za zaštitu porodice, on stoji sa strane, a ovo je drugi, može da se tu upotrebe neke finansijske mudrosti, inteligencije, da ne pričam detalje o tome, da se ne ponavljam, ali zaista ljudi koji dolaze kod mene toliko imaju kreativnosti kako bi upotrebili to, šta se događa kada kupe, pa posle određenog vremena konvertuje efektivu i nešto drugo kupe. Dobro, za one koji manje iznose, znači apoeni su od 0,5, 1 gram, pa nadalje? Da, 0,5, 1, 2,5, 5, 10, 20... Postoji mogućnost mesečne uplate, što je isto važno. Može i to. Može, imamo tri programa, znači redovno... Kao štednja jedna vrsta. Kao na neki način, da, to mi zovemo redovna mesečna kupovina zlata, u tim apoenima po gramu su oni onako referentni i zgodni za određene životne potrebe. Imamo tri programa, program za stipendiju, odnosno start kapital, to je, kako bi rekli, popularno dečji program. Imamo program nas koji smo u srednjim godinama, znači minimalno 6 meseci izdvajanje, pa to je program, odnosno taj kapital koji se formira u zlatu, može da se upotrebi za različite svrhe. I imamo treći program koji je vrlo interesantan za ljude, znači izdvajaju tokom određenog vremena, formiraju fond i onda iz tog fonda mogu sebi da naprave, kako kažemo, gold penziju. Vrlo jednostavno, ljudi mogu formiranjem tog fonda uz jedan aneks prethodnog ugovora o toj namenskoj kupovini zlata, da određenu količinu zlata, recimo, primer radi,
238 grama kupio tokom nekog perioda, a onda kaže, aha, dobro, sad sam 65, pa ajde, sledeći 20 godina bih hteo da imam taj dodatak na penziju, 20 godina puta 12 meseci, to je toliko meseci, ona količina zlata u gramima se podali na te meseci i kaže, pa dobro, u redu, evo, 2 grama mesečno ili 3 grama mesečno, nek bude ta zlatna penzija, odnosno lično dodatna penzija. To je sada, recimo, 80 evra je gram, 3 grama 240 evra dodatne penzije. Da, to je za naše uslove. To može da bude vrlo zgodno. A s druge strane, neko može da kaže, ma daj, šta ću ja to, neću ovaj da čekam. To može da podigne odmah to što ima, što je kupio. Znači, nije ali može da, i da funkcioniše sam na taj način. Može i sam da funkcioniše, neko može da ima i razloga za poverenje, imamo i takve, postoji oni koji vole više da to bude kući, ima različitih situacija, nekad ljudi ne vole to da stoji kući. Ali, kažem, mi tako funkcionišemo da ljudi kada dođe taj moment mogu sve da podignu i onda da upravljaju šta hoće, da li da dela ili ne znam šta da rade, deci ili da kupuju nešto, a mogu uz jedan anes, znači to je dodatni dogovor, da sebi obezbede redovno mesečno primanje u obliku te gold penzije ili dodatne penzije. Investiciono zlato, najbolji oblik štednje i ulaganja. www.pokretisvetlo.com. Dobro, mi se nalazimo na samom kraju maja meseca. Kakve su planovi Golden Space-a, znači sada juni, što se tiče godišnjih odmora i svega ostalog, kako planirate to? Pa mi radimo punom parom. Odmora gotovo da nema, jer takva su vremena da posao radiš kad treba da se radi i kad može da se radi, nekad želiš. Znači, taj neki odmor, evo, bio je prethodne nedelje, možda ćemo još... Ali to je bio poslovni deo. Poslovni deo, da smo... koji si iskoristili za... Taj poslovni deo smo jako lepo iskoristili. I to na sve su partneri naši, znači, da, pozvali vas. Pa nije bilo dana da nismo imali sastanak. Pa to. I rekao sam malo pre, kad smo se videli, znači, za tih 8 dana, gotovo 1000 km po Dubaju i okolini, ima dosta noviteta i sam Golden Space će napredovati u obliku funkcionisanja, rada, proizvode. E, su zadovoljni saradnjom sa Golden Space? Eto kako. E, to je... Mislim, jako su zadovoljni, mi tamo imamo jako visok kredibilitet, da je menadžer tog dela firme u Dubaju dva dana bio s nama. A prvog dana smo bili od 11 negde do 10 uveče. Znači, poslovni deo u poslovnim prostorijima, onda se pretvorilo to u neki ručak koji se pretvorio posle toga i u dugu večeru, ja. Ali zaista, imali smo i naravno isplanirane neke tačke, pitanja, dogovore i sve ostalo. Golden Space ima ekskluzivu za Balkan. Da, da, da. Znači, bilo je već nekoliko ljudi zainteresovani, znači i mi smo zainteresovani, znači da sa ljudima iz regije koji su zainteresovani, da nam se jave, ozbiljna priča može da bude, još niko nema partnera, nismo odabrali, otvorena je opcija. Da. Naravno, ne bih mnogo detalja o tome, ali kao što rekao, imao vrlo veliki kredibilitet, naklonost menadžmenta i u Istanbulu, znači u samoj rafineriji, u ovom delu tradinga, odnosno dela firme koja se bavi marketingom i tradovanjem na Berisu Dubaju, znači imamo otvorene mogućnosti da proširimo naš sistem rada, našu metodologiju, čak način na koji smo mi krenuli da radimo, primenili su par drugih zemalja, jedna od njih je Malezija, i to je, kako i jedan od menadžera kaže, zajedničko dete, ja često kažem Golden Space je moje dete. Tako da su oni prihvatili tu terminologiju i taj naš model rada su primenili i na neke druge zemlje koji se pokazalo dobrim. Što znači da imamo otvoreno da na takav način radimo i u našim EXU, pa i u nekim drugim zemljama u našem okruženju. Imamo jednu veliku podršku i ono što nam je vrlo važno, što nam daje garanciju da dobijemo pravu robu, sigurnu robu, to je ono što umem i da ponovim ovde, znači mi dobijamo pločice, odnosno proizvode direktno iz trezora rafinerije. Znači u trezoru se pakuju za Golden Space, stavljaju plombe, tako se međunarodne špedice šalju za Beograd i mi ovde pri carinskom pregledu otvaramo, skidemo te plombe da se napravi carinski pregled. Znači, svi potencijalni efekti rizika u transportu su eliminisani. To je velika stvar da smo mi potpuno ubeđeni da dobijemo robu kvaliteta koji je deklarisana LBMM, odnosno standardno lomske verze za plemenite metale.
Što se tiče tržišta, naravno, u našem okruženju vrlo je važno da imamo ozbiljne partnere. To podrazumeva pre svega jedan profesionalan odnos prema poslu na visokom nivou, jedan veliki kredibilitet potencijalnih poslovnih partnera. Ako mi već imamo takav mandat ili mogućnost ili dozvolu, nećemo da prokockamo, jer lako se poverenje izigra. Znači, imamo preduslov da ti partneri budu ozbiljni, da možemo sa njima ozbiljno sarađujemo. I što je vrlo važno, znači, ljudi od poverenja. Mi ćemo tamo morati da imamo robu, da budu naplate, da budu isporuke, znači to mora da budu ljudi koji su maksimalno savjesni i odgovorni prema onome što radi. Da, evo, znači za one koji su zainteresovani i smatraju da ispunjavaju ove kriterijume, da može početi pregovori, da. Razred, niko nije ekskluzivno neće dobiti pravo dok se ne pokaže. Mi smo i logistiku na tu temu prilično uradili sa različitih aspekata. Jeste malo refleksija ovih događanja Ukrajine i ostalo šta će biti i oko toga da li će Srbija uvoditi sankcije ili ne i kako će se reflektovati na sve te naše odnose, ali u suštini mi imamo rešeno pitanje i za takve slučajeve, tako za takve okolnosti. Tako da jednostavno funkcionisat ćemo, naši klijenti će uvijek dobiti, to sam ja uvijek govorio, evo i sada ponavljam, znači nema nikakve dileme da klijenti koji su uplatili i ovde u Srbiji, ako se budemo na neke druge okolne države projektovali, da tako kažem, sa modelom poslovanja, znači svi naši klijenti koji su uplatili dobit će ono što su uplatili. Ono što su. Tu nema nikakvih dijela. Imamo garanciju od rafinerije, ja lično, tako da s te strane. Šta za leto? Ima li neki iznenađenja ili ostavimo za jesen? Za leto bit će iznenađenja. Mi radimo jedan novi sajt, on je u završnoj fazi. Traje malo duže nego što sam ja očekivao. Juče i jutro sam malo, ajde da ne kažem, kritikovao ili gledio taj tim, ali sam očekivao da to bude brže urađeno, već u samoj završnoj fazi. Ja sam kao čovjek od tehnike ili inženjerstva možda malo perfekcionista, pa različite detalje, ali sajt mora da funkcioniše kako treba i do najsitnijih onih vizuelnih detalja, tako da ulazimo u tu završnu fazu i ja mislim da ćemo sledeći put pričati o tome i da ću sledeći put da se hvalim i sa onim što sam dogovorio u Dubaju. Znači, bit će i novi sajt i još neki noviteti. Dobro. Ili ima nešto još za ovu nedelju? Pa dosta je za sad. Za sad dosta. Sledeći put ćemo, kao što rekao, malo dodati. Uvijek pomalo bolje nego da razočaramo. Pa ja sam poznat kao ono, skoči pa reci hop. Bravo. Znači, kad pustimo sajt i tu će već da se vidi nešto, onda imamo o čemu da pričamo i čime da se hvalimo. Hvala. Znači, imali smo špekulativno obaranje, ostanite potpuno mirni. Rekli smo da zlato nije investicija koja se uzima na 2-5 dana pa skoči i ne skoči. Znači, ono što je tendencija, znači, apsolutno. Znači, preko 50, 70, 80 sajtova uporedno radim analize. Čak eto ti banditi iz Goldman Sachsa su, koji operišu na sve strane, su rekli neizdrživa politika, zlato mora da ode na 2500, a šta će se desiti ako se uvede kao u slučaju Rusije da je za 5000 rubalja vezano unca zlata i šta će se desiti onda ako u jednom trenutku Putin kaže pa dobro, nećete više moći da plaćate, nećemo da uzimamo lažno štampani dolar i evro, sad ćemo da uzimamo zlato. Onda će da dođe do prave eksplozije. Otuda ova cena današnja 1268 oborena je jako povoljna cena. Sve što vas interesuje ima na sajtu. Da, i to da kažem. Znači, mi imamo dovoljne količine, nas rafinerija praktično snabdeva, prati. Znači, čak i u vreme ukrajinske krize nismo imali velike zastoje. Sada isporučujemo zlato u momentu uplate. Znači, na dan uplate, klijent koji je kupio zlato dobija svoje zlato. Evo, sve smo rekli, cena povoljna, u nedelji iza nas i nedelji sad ovo sve što se dešava, vidimo se za desetak dana, pratimo svetsku berzu, pratimo plemenite metale, naročito investiciono zlato i srebro i obučavamo vas kako da sačuvate vaš kapital. Gledajte TV Svetlo Srbije, hvala.
Sve najbolje. Prijatno.